kanal Danijelina kuhinja i u moje malo carstvo. Društvo, ovdje vidite svašta nešto i ništa nije mnogo i ništa nije komplikovano i idealno je za one koji ne vole da provode mnogo vremena spremajući neki obrok. Vidjet ćete, znači, kad ga stavite u rernu da se peče, a bože moj, peče se samo u rerni, ne pečete ga vi, a za samu pripremu treba jako malo. Trebaće nam glavica kupusa, ovako koju ste izdubili, a ono što ste izvadili iz nje, slobodno upotrebite kao salatu. I tu glavicu kupusa samo ovako malo uzmite i posolite unutra, čisto ono da kažete, eto, posolili ste. Uzet ćete ovako jedan plesk, ja sam uzela ovaj, stavit ćemo pek papir i samo ćemo staviti ovako glavicu kupusa, nek viri ovaj papir okolo, lakše će se izvaditi. Evo ga. Ej, kažem, slobodno, ovaj papir može da viri, ništa neće biti. Poklopac kupusa ste sačuvali. Njega nemojte da bacite. I šta ćemo da radimo? Ovdje već imamo krompir koji je blago začinjen. Znači, ima nešto malo ulja, nešto malo peršuna, nešto malo suvog začina, ništa pretjerano, ništa previše, sve po želji, volji i ukusu. Stavili smo krompir. Sad ćemo uzeti, recimo, listove, odnosno kriškice, ovako šargarepe, koja isto tako ima začinak u sebi, ništa mnogo. A vidite koja je to debljina, znači možda ima jednu milimetar, dva, nema više. Evo ga. E sad, obzirom da moji nisu ljubitelji, ja neću više nego ovako jedan red. Pa ćemo uzeti, recimo, red luka, koji je samo isečen tako na pljoske. Evo vidite, ništa drugo, čak nije ni začinjen. Pa ćemo uzeti, recimo, malo paradajza, koji isto tako samo isečen na liske i matice samo posunjen, ništa preterano. Evo pogledajte, jel vidite koliko brzo ide? Pa ćemo na sve to da stavimo ovako crvenu i zelenu papriku. Evo, recimo ovako na izmenično, pa da to bude šareno. To je isto na liske isečena paprika. Evo ga. Sad dok ja izaberem koja je crvena, koja je zelena. Evo ga. Ništa teško, ništa komplikovano, vrlo lako, brzo i jednostavno. Evo ga. Izdašno. I na kraju uzet ćete neko meko meso. Kad kažem meko meso, mislim na piletinu, ćuretinu, teletinu, zašto da ne. Znači, bilo koje meko meso. I samo nabijte ovako. Isto je blago začinjeno, ništa pretjerano. Uključite rernu na 150 stepeni da se greje. I sad tako, kad ste popakovali sve, uzet ćemo marinirano ulje. Znači, ulje u koje ste stavili sve moguće od začina što volite, inače koristite. Ja imam ovdje i majčine dušice, i malo bibera, malo peršuna, malo origana, nane sušene, belog luka, bibera, sitno iseckanog crnog luka, imam svega. I evo pogledajte, samo ćemo premažemo, i to baš onako izdašno, celu ovakvu glavicu. Nemojte štedite. Pa ćemo to malo i ovdje po ivicama ovako. Evo ga. Nek bude tog začina. I uzmete ovaj poklopac gore, malo pritisnete. I sam poklopac ćemo premaženo. Evo, gledajte. Evo, vidite koliko je lako, brzo i jednostavno. Evo ga. Sve ćemo upakujemo u foliju. Kad kažem upakovat ćemo u foliju, ne mislim da ćemo sad staviti samo okolo malo ovako i onda možete za ivice ovako foliju da uhvatite, da ona ima vazduha okolo, znači da ne prionući gore. Upakovat ćemo u foliju, ide u zagrejenu rernu na 150 stepeni nekih, recimo, sat i po vremena. I to opet sve zavisi od same veličine glavice. Nakon nekih sat i po vremena ćemo otvoriti, provjerit ćemo samu piletinu i sam kupus i ukoliko treba vratit ćemo još na kratku u rernu bez folije, čisto da se ono malo zapeče gore. Društvo, vidimo se kad bude gotovo. E, društvo, samo da vidite, ovo je ono o čemu sam pričala. Znači,
Poklopila sam folijom sve. Da, sve ćete da vidite. Ja vidite kako ona izgleda. Ne vidi se nigde da u stvari ima poklopac. A sad se možda malo vidi. Da. I sad ćemo tako otkriveno vratiti u rernu dok ono lepo ne porumeni i dok ne bude skroz gotovo. Evo ga društvo. Pošto je stajala u rerni ova naša glavica kupusa bez folije, još narednih nekih, boga mi, skoro sat vremena. Evo ga. Samo sa dve lopatice, naravno da ima soka. Mora. Kupus je pustio svoj sok i povrće je pustilo svoj sok. I evo ga, sad ćemo da vidimo šta smo mi to dobili sad ovako. Pa i ne izgleda nešto reprezentativno. Ali ajte da vidimo šta smo dobili. E sad, ja ću skinem ovaj poklopac. Evo ga. Vidite. Evo ga, nije se skroz skino. Sve je to već gotovo. Zalepilo se za piletinu. Evo vidite. Poklopac se zalepio skroz. Evo ga. E sad će curi soka na sve strane. I treba da curi. Mnogo je lepše kad je tako sočno. Evo ga. Evo ga. Ja ću sad nju samo ovako na pola. Čisto kamere radi. Pa ću pustiti još malo da se ohladi. Da može da se jede, jel? Evo ga. Sad ćemo to okrenemo lepo ka kameri. Da pogledajte ove šremiše. Ovaj donji deo, gde je sam koren kupusa, se uglavnom baca i kad čistite kupus, on se baci. Tako da znači jedemo, evo, taj deo koji pokazuje viljuška i neće biti jestiv, jel? Nego će da leti malo u đubre. Evo ga društvo, videli ste i sami. Vrlo lako, jednostavno, a neobično. Ukusno, imate i meso i prilog. Pa ukoliko vam se sviđa, vi šerujte, lajkujte, komentarišite, zapratite kanal. Imate ono zvonce gore da kliknete, dobijete obaveštenje kad postavim novo video. A ukoliko neko želi da me kontaktira, već zna kako, nalazi se u opisu videa. Prijatno vam bilo i uživajte uz ovaj obrok šerpa kupusa.